Oni su spektakularni za gledanje, ali samo za gledanje. Problematični su jer ih je veoma teško predvideti, mora da se pogodi baš mnogo toga, pa tako stanovništvo ima veoma malo vremena da se skloni. Ovo je lista 5 najsmrtonosnijih tornada u istoriji. Peto mesto je tornado u Gainesville, Georgia. Dogodilo se 5. aprila 1936. Po kategorizaciji je bio F4, a odneo je 203 života uz 1600 povređenih. Četvrto mesto drži tornado u Tupelu, Mississippi. Bila je to serija pijavica 5. i 6. aprila 1936. Maksimalna F5-ica za sobom je ostavila ruševine, 216 mrtvih i 700 povređenih. Treća pozicija rezervisana je za tornado u St. Louis. On je pogodio ovaj grad u Mizuriju 27. maja 1896. Eto je tornado snage F4, ali je pogodio gusto naseljeno područje pa je poginulo 255 ljudi, a povređeno ih je još stotinu. Drugo mesto drži takozvani veliki tornado kod mesta Natchez u Mississippiju. On se dogodio 7. maja 1840. a pošto tada nije bilo merenja, može samo da se proceni da je bio snage F5. Poginulo je 317 ljudi. I prvo mesto je takozvani Tri-State tornado iz 18. marta 1925. On je zahvatio teritorije Mizurija, Ilinoja i Indijane. Toliko je bio jak da je za njega napravljena posebna klasifikacija F5. Odneo je 695 života uz još 2000 povređenih.